Kada smo bili kod otišnog gospodina, veoma uglednom, po pitanju funkcije u nivou lokalne samouprave, kolega Dorel i ja, u vezi kad je trebalo da se izabere privredni zastupnik. Znate šta nam je čovjek rekao? Ovako, koji stopa? Pa kaže, što se privatizacije Vršačkinog rada tiče privrednog zastupnika, kaže, to je političko pitanje, zamislite. To je političko pitanje. Neverovatno nešto. Obojca smo ostali bez teksta. Pa gde je sreća da uopšte nije bilo političko pitanje, nijedna privatizacija na našim prostorima? Jer sad ću malo da pokrenem njihovu odgovornost. Niko ovde ne razmišlja, pa gde je taj Vlaković koji je bio ministar za privatizaciju? Gde je taj Bubalo koji je bio ministar za privatizaciju? Uništili su sve što su mogli da unište u ovoj zemlji, u ovom gradu. 4000 ljudi ovde ostalo bez posla. Kao kolateralna šteta. Sve su to lokalni moćnici kupili za budzašta. Tu mora da postoje odgovornost i mi ćemo se svim sredstvima se boriti da konačno ti ljudi polažu račune. I počet ću, kako i dolikuje demokratski, da prozivam imenom i prezimenom. Prvog dotičnog gospodina ni manje ni više nego kako beše ono Zarkula Jovica. Jeste, jeste. Čovek koji je imao dva mandata, znate, dva mandata kao predsednik opštine. Ne zna se kad je bio, kad je više nedela uradio, da li u prvom ili u drugom mandatu. U prvom mandatu, vidite, je potpisao jedan nakaradni kolektiv, ovaj opšti, ovaj nakaradni ugovor sa javnim komunalnim preduzećem 2. oktobar. Na 25 godina, gospodo draga. Jer mnogi građani Vršca i ne znaju šta to znači. Definitivno, zato je dotični gospodin Šljivić i mora da odgovara kao za krivično delo po pitanju monopola. Ili prekršio zakon, krivični zakonik 232. To moraju da znaju i oni koji su plaćeni za to. A vidite i sami, taj predmet je već ni manje ni više nego 4 meseca u javno opštinsko tužilaštvo. I do dan danas nije procesuiran. Znači, pokrećemo pitanje onog drugog javnog opštinskog tužioca. Pa zašto ga mi plaćamo? Pa mi izgleda da smo građani navikli samo da plaćamo državne činovnike koji papreno dobijaju ogromna primanja. Znate, njihova plata je, svi to znaju, 1000 i više eura. Šta njih briga ako 80% građana Srbije imaju 15.000 dinara i srećni su ako i dobiju toliko. Drugi primer, vidite i sami, da ne bi toliko odužio, tu je i uvaženi moj kolega Branko Dragaš, pa je tu došao zbog vas i zbog svih nas, a ja ću o nekom drugom priliku malo detaljno pričati, ali normalno kao treći primer, vidite jednog državnog činovnika, vidite i sami kada je izabrana dotična gospođa Vidosava Rajković za privrednog zastupnika, svi smo mislili da će to da bude dobra opcija, pardon. Međutim, očigledno da od toga ništa nema. Vidite, dotična gospođa je u zadnjih mesec dana, ja ću to posle da pročitam zašto smo pokrenuli inicijativu za njeno smenjivanje, uradila toliko dela prekršaja, da ne kažem malo žešće, da je to van pameti. I onda postavljamo pitanje, znate, kad je meni dotični gospodin, moram i njega da spomenjem, predsednika opštine, znate, kad sam bio kod njega, znate, da razgovaramo o svim tim problemima, ja sam njemu rekao da se više ne igraju što se tiče Vršačke vinograda s nama, jer ovo je samo upozorenje. Sljedeći put bit će nas mnogo više i definitivno bit ćemo ispred Skupštine opštine. Vršački vinogradi moraju da ostanu to što treba da ostanu vršački brend. Ali po pitanju gde mi živimo, zavisite kad je meni predsednik opštine valjda nesvesno rekao, jer uvijek bi zamerio, kaže, šta ja imam protiv dotičnog predsednika, znate, predsednika neke, neke organizacije. Ajde da je ne spominjem, neću da im pravim marketing. A ja nikada ništa imam protiv nikoga ništa. Uvijek sam se samo borio protiv tih nedela. Zamislite kad jedan predsednik opštine kaže za jednog privrednika da je predsednik. Pa ljudi moji, žina ono što je pričala, pa ne da je Vršac, Vršac je u totalnom mraku. Vidite grad od 38.000 stanovnika. Našim građanima je prioritet kupanje, nešto drugo, nešto treće. Izabrali smo 19 sati, kad je već dosta prijatno. Hvala Bogu imaš zelenje ovde. Vidite, nisu sve posekli. Za razliku od ulice Žarka Zrenjanina, te tak, tamo ih treba terati svakodnevno da trče na 50 stepeni, pa neka malo nauče da vide šta su uradili našem gradu. Jer oni će svi da odgovare za ovo, ali mi od toga nemamo neke vajde. Jer je šteta i ovako već ogromna.
Dobro, ja pozdravljam ovde sve prisutne, ima ovde dosta akcionara koji su bili na onoj skupštini akcionara koju smo održali u, u ovom hotelu Srbija. I ja bih samo ukratko da, da vas podsjetim, odnosno da, da vam kažem šta je bilo nakon te skupštine. Nakon te skupštine je usledio dogovor privremenog zastupnika sa, sa skupštinom opštine, odnosno sa čelnicom, čelnicima skupštine opštine. I praktično su čelnici skupštine opštine odredili upravni odbor Vršačkih vinograda i čelnici skupštine opštine su odredili izmenu osnivačkog akta. To je bilo samo u ranijim onim vremenima kada je skupština opštine postavljala direktore po kolektivima, to se sad ponovilo i ovde na vrlo očigledan način i, i uz prisustvo javnosti. Sa druge strane, nakon toga je usledio ta skupština akcionara na koje su neki od vas bili prisutni, možda i većina, na koje smo mi bili samo formalno prisutni. Zbog toga naše prisustvo nije ni smetalo jer je većinski broj glasova imao, imao ovaj predstavnik kapitala, pa mi ni tu nismo ni ništa mogli i nismo, nismo smetali. Nismo mogli ništa da, da promenimo. Problem je u tome što znači se i na toj skupštini pokazalo sasvim jasno da je privremeni zastupnik kapitala se slaže sa stečajem preduzeća, slaže se sa likvidacijom preduzeća, ali se nikako se ne slaže sa saradnjom sa, sa manjinskim akcionarima i sa sindikatom. Čime ona je i definitivno pokazala da ona nije dorasla onom poslu na, kome, na koje je postavljena, posebno što nije dala ni plan izlaska preduzeća iz krize, nije ni imala nikakav predlog konkretan, znači ni onaj deo stručni koji je trebala da se odradi i ona u tom prilikom nije odradila. Nažalost, iz svih ovih razloga, znači naša borba mora da se nastavi i mi moramo da se izborimo i, za, za boljitak vinograda. Iz jednostavnog razloga što je to firma sa velikim potencijalom. To je firma koja, koja ima potencijal sličan plantažama iz Podgorice, koja imaju otprilike iste kapacitete i istu površinu pod vinogradima. A ta, ta firma, te plantaže iz Podgorica imaju godišnji trostruko veći prihod i imaju tri puta više, veći broj zaposlenih u odnosu na vinograde, što samo po sebi dovoljno pokazuje gde su oni, a gde smo mi. Sa druge strane, treba reći da je ta firma do 2005. godine bila u državnom vlasništvu i nezavisno od toga vrlo uspešno je funkcionisala. Što bi znači moglo da se da bude i slučaj vinograda. Nažalost, kod nas imamo potpuno suprotan slučaj da znači ova firma koja je u sada trenutno u državnom vlasništvu ne funkcioniše uspešno. Mi ćemo nastaviti našu borbu i već sada preduzimamo akcije kako bi se dogovorili, kako bi se spojili i sa manjinskim akcionarima iz drugih preduzeća kako u Vojvodini, a možda i na nivou Srbije, tako da idemo sa jedinstvenim zahtjevima kako bi se zaštitili i zahtjevi manjinskih akcionara i zahtjevi, odnosno prava radnika. To je ono što bi trebalo da radimo u narednom periodu. A ono što treba da apelujemo od sadašnjeg većinskog vlasnika kapitala, da konačno promeni svoju politiku i da konačno krene da pomaže i da investira u vinograde, odnosno da omogući da vinogradu krenu jednu uzlaznom putanjom.